Gde pogled, a gde pogled, ko je ovo? Mislim, ja ne pušim, ali znači ako pušim. Ja sad uz litru. Do sad je bio bolesnik sam na forumu. A gde pogled sad? Aprilija na KTM-u. Pa ja, ovakšta, ovakšta, ej. Gde dođu, gledo. Kak je, sam skužu, sviđa čuke. Sviđa čuke. Dobro, dobro. A evo se, kakav nere. A, treba se zaustaviti. Ja jako volim Apriliju. Ja jako volim Aprilio. Aprilio je najbolji motor. Najbolji motor je Aprilio. Tu je boštele. Zina, ti si nisi uzmojio. Pa nemamo čega! Nemamo čega! Odla je ga! Pa za Aprilio. Nika! Skidaj mu ovo! Skidaj mu ovo ljep na Aprilio! Ti jedini smiješ u to dira. Ja u to ne smijem ni pipi. Čekaj, baga mi. Simo, za reći. Čekaš, a? Čekaj, samo malo. Čekaj, hoćeš reći da ovim slatincari ne znaju uvoziti, jel? Ne, oni Jaroša čeka. A Jaroša? A, nevoj, nevoj, nevoj. Jaroša, Jaroša. Bože, reći. E, išto, išto. Rekao se. E, istiru. Ja sam vidio s ovi slatincari zadnji došli gore. A, ne, ne, ne. Ne, hit, hit. Ko je to? Šta si nervozan? Šta si nervozan, a? Gdje si ti priključio, Maci? Ko ja? Što ti izbio sad? Pa ti mi izbio da mene mogu utaknuti sad. Čekaj, reći sam naglas. Jel ti misliš da oni meni mogu uteš na šicani? Aj, dobro, dobro. Da se čuje, da ne bude poslije straš rekao ovo ono, je. Nisam ni gledan već sam dvojci za obišta. Aj, je, ben. Nekom dvojci se vraća na drugo. Aj, ja. Oho, tu se goriva ne doljeva. Jaroš, da ti znaš da po pravilniku nema nedosipanja goriva na stazi? Već je jedno bio... Ovo je kraj prve etape. Već je jedno bio prko zbog goriva i nedosipanja. Jel ti nije dosta bilo zbog toga, a? Nije. Opet moraš, jel? Opet se on pravi važan. Ko je čuko bio lani, bit će i ovaj godin. Da, lako je tebi, imao cijeli tim, gle, ovi peru, ovi čiste, ovi glanca, je vidio? Ovi gorivo dovoze, e, alo. E, sad nove naočale, a? Zvijezda! Zvijezda, zvijezda! Dobio nove. Tu stopa lako. Vina, čo on ima dosko? A? Vina, čo on ima dosko? Ima pola. Tako da vidimo. Ja, i ti ši sa mnom sada i sam. Gdje? Pa na ono. Može, može. Gdje, na uniju? Ja, ovaj stan ću ti nekako možda.